super, vi? Možemo da očekujemo, kako će to spektakl biti? Pa mislim, in general, to će biti kvalitetan jedan javan program, to je sve skupa nekih 5-6 sati recimo, ali smo na programu zapravo tek krenuli da radimo, što Sara, što Jelena, što ja, tako da ne mogu da sada dati neke detaljne informacije, ali to je potpuno da se kažu ta imena, zna se šta možda se očekuje od svake ponosu. Rekla si da nisi imala konta, što se slagali, mogla si ljubovi na primjer? Aj, to svakako nije bio solistički koncert, već događaj u sklopu nekih manifestacija. Ali to su za manje mesta koncerti? Mislim, to je to. Je bilo preko 10.000 ljudi, nije broj uspora. Nije broj uspora, već prilika i prigoda i ono što se smatra solistički koncert. Ideš između nove godine i ovog trenutka u Ameriku? Mislim da. Evo vidjet ću još u narednih par dana da li imam neke obaveze. A Marija, mi do danas nismo znali o čemu je reč, ali ti si i Jelena je takođe objavila na Instagramu vezano za 31.12. i nekako se tu nagađalo da će možda dođe do nekog dueta između vas. Da li postoji ipak? Nismo nikada razgovarale o tome, mislim da je kompozicija ta koja spaja umetnike, ako se nekada desi, ja ne bih imala problema. Znamo da si Jelena imaš odličan odnos, kako je sa Sarom? Super, Saru poznajem još iz one ere kada su išla na Euroviziju. Da od tada se sećam i sve najbolje o Sari mislim, naravno. Da li će biti neki vlog iz novogodišnje noći? Pa vrlo verovatno. Ako mi ne budu otpali prsti od zime, bit će. A ta koreografska proba, je li to strano ili što da ne? Ne, ispratit ću ja njih skroz. Zikiraj se. Da li to znači da te možda vidimo u haljini za novu godinu? Ne. Marija, kaži nam da li je bilo još ponuda i kako si se odlučila da nastupaš za svoje Beograđane? Bilo je potpuno logično da pevam u Beogradu nakon ne znam koliko godina i da istovremeno provedem vreme sa porodicom, opet ne znam nakon koliko godina, tako da nije bio veliki izbor. Svakako pohvalno. I težak. Ovo što smo čuli da ste se odrekli honorara, otkud ta ideja i ko je to pokrenuo? Pa možda je adekvatnije da vam Goran da odgovore na ta pitanja. Ja sam taj predlog dobila i sa zadovoljstvom prihvatila, jer ne mogu da kažem da su sada bile neke lude ponude, bilo ih je par, ali iz ovih ili onih razloga mi to nešto nije odgovaralo. Radilo se nešto i o Hrvatskoj, radilo se i o Crnoj Gori, tako da smo došli do zaključka da je ovo sasvim u redu i da na kraju krajeva uz adekvatne epidemiološke mere i onako kako će grad Beograd to organizovati, zašto to ne bi priuštilo svojim Beograđanima i ljudima koji vole i ovaj grad i nas, tako da sigurna sam da ćemo napraviti jedan jako lep show. Hvala. Marija, kakvi su tvoje planovi kada je tvoja solo karijera u pitanju? Da li si spremna neka pesma? Ne. Zašto? Pa nisam u toj energiji. Ne razmišljam uopšte o tom. Tako da, onog trenutka kada se COVID ovako kakav jeste, nikada on neće prestati da postoji, već u potpunosti kada se stavi pod neku kontrolu, tada ću početi da razmišljam o novim pesmama i da li će album novi ugledati svetlo dana ikada, jer sumano to mi je da sada ja radim na pesmama, na spotovima i što da sedim u kući, gledamo to na telefonu. A da li možda baš na te situacije postoji neki strah vode se kugliče sada za mi podišnju? Pa mislim da ne. Zapravo ono što nam bude dozvoljeno, tako će, mislim, ta noć i proteći. Potpuno je sad nevažno koji je to broj ljudi, važno je da bude bezbedno, važno je da bude organizovano kako treba i u skladu sa svim mogućim merama, koncert je na otvorenom, tako da to na već situaciju dosta olakšava i mislim da će to biti sve. Jel ti žao što nisi gradila karijeru pre u LA? Ne, želim da idem negdje da živim, kao i Marija jedna koja ne pozna nikom. Hvala.